Dame i gospodo, bit će ovo jedno provokativno izdanje emisije Ko o čemu, bar ja tako mislim, jer odlučili smo da današnja tema bude seks. Ili, u stvari, da šire odredimo, bit će to partnerski odnosi koji su definitivno u krizi, a tome smo svedoci, svi mi, bez obzira na godine i uzrast, da li smo mladi u srednjim godinama ili možda u onim poznijim. Zbog čega je tako? Da li je monogamija održiva? Koje su to sve seksualne fantazije i tabuji koji možda to više nisu. I mnogo toga vezano za ovaj aspekt života otkrićemo u razgovoru sa Ivanom Sinđić, koja je defektolog i porodični psihoterapeut. Ivana, dobrodošla. Hvala što si me pozvala. I Markom Brakovićem, psihoterapeutom i piscem, koji se najviše, kako sam kaže, bavi muško-ženskim odnosima u svojoj praksi. Kako se zove? Entera? Entera. Entera. Psihološko savjetovalište u kome radiš već 10 godina. Dobro. Ivana, zašto kažem ljubav, a mislim na seks? Šalim se, to je bio jedan film. Zašto kažeš ljubav, a misliš na seks? A to kad smo mi bili mlađi. Da li danas ljudi u stvari odvajaju seks i ljubav? Da li odvajaju seks i ljubav? Pa dobro, on se nekada u nekim životnim situacijama može odvojiti, ali mislim da je najbolje, najlepše, najfunkcionalnije i najzdravije kada to dvoje idu zajedno. To je to onda onako pun funkcionalan paket. Marko, šta ti kažeš? Slažem se. Neki ljudi da, neki ljudi ne. U nekim periodima života je to na jedan način se radi, u nekim drugi. Ali slažem se negde da je najkvalitetnije kada se to spoji. Ali ne mora nužno. Seks može biti zabava. Za muškarce mislim da se to posmatra dosta odvojeno. Više nego kod žena ili možda greš? Individualno je, ali recimo da žene malo to znaju da gledaju više kao jednu stvar i svojih evolutivno-psiholoških razloga vezanih za to da njim izbor partnera mnogo skuplji nego muškarcu. Kako to? Zato što ona u seksualni odnos investira i trudnoću, iako mi imamo danas kontracepciju, naš stari mozak to ne zna. Tako da je seksualnost još uvek na tim subkortikalnim nivoima mozga. Mi dalje, kada smo u seksualnom nagonu, potrebi, želji, nije nam toliko racije uključen. Da, znači žena tome pride više. Muškarac ima dobru porodicu, ženu koju voli, popet napravi glupost. Znači, on zna da ne, ali jednostavno vuče ga kad kažu razmišlja onom stvari. Tako da žena u odnosu investira i trudnoću i 9 meseci svega onog što vi znate, imali ste decu, šta sve ženu čeka. To muškarac jedan kada bi, ja uvek kažem mojim klijentima kada imaju problem da razumiju žensku psihologiju, pogledaj porođaj na YouTube. Ukuca YouTube da vidiš kako izgleda porođaj, ima tamo po sat vremena porođaj, onda vidiš u stvari zašto žena neće tek tako da ti da. Tako da je sve to... Hoćeš da kažeš da naša podsvest u stvari se brani? Nije to podsvest, to su subkortikalne delove mozga od kičmene moždine na ovamo, koje regulišu seksualno ponašanje, limbički sistem takozvani, emocionalni mozak. Koji je najstariji mozak? A ove gore, naš mozak koji izmislio mobilne telefone i ne znam kola, to je mlađi mozak koji nam pravi neku drugu vrstu problema, nema korteksa, ali o tome... Evo, Ivana, kako žene razmišljaju o seksu i svoje poslovne prakse psihološke? Da, evo, baš sa kolegom se slažem, jeste seks instinktivna stvar, ali ne možemo da odvojimo društvo od svega. Pa je seks isto tako socijalizovan kroz neke uloge koje mi u društvu obavljamo. Pa onda neki inputi... Šta to znači? Pa prosto žena ima neke uloge u svom životu. To je da bude uglavnom brižna prema drugima, da bude majka, da bude domaćica. I prosto onda postoje nekakve seksualne veze i odnosi koji nisu konvencionalni, ali nas društvo upućuje na one konvencionalne seksualne emotivne veze, kao što su brak, kao što su ljubavna veza. Vernost. Vernost, jeste. Tako da je kod žena dosta tim konstruktima i uverenjima obojen. Osim kod onih koje se od toga naprosto negde oslobode, pa nauče možda više da uživaju u seksualnosti i partnerskom odnosu. Da. Kad sagledavamo različite generacije žena, mislim da žene moje generacije, Ivanine generacije i ove još starije od nas, mi smo tako nekako naučene da prvo ide ljubav, upoznavanje, druženje, veza, a onda intimnost, izbližavanje. I to bi možda kao trebalo da bi, to je možda pravilno. Međutim, imam utisak da u današnje vreme seksualno ponašanje i ljubavno ponašanje ima neki drugi tok. Šta kaže tvoja praksa? Da, negde su te, što kažu Hrvati, regule ponašanja nekada bila drugačije. Znaš kako, bila drugačija kultura, drugačija država je bila. Zaista je bila druga država, drugačije uređenje, drugačija ekonomija, jako bitno, politika. I onda se na osnovu toga jedna država prilagođava nekim svojim vrednostima. Tako da ne možemo, recimo, vrednosti od pre 100 godina ili 50 tek tako implementirati u današnji svet, koji je plus još i digitalan.
Tako da je to vrlo opasno i roditelji nekako često naprave taj problem da dete vaspitaju. Ne mislimo sad samo konkretno o seksu, nego ga vaspitaju na određeni način. Mislim, danas biti pošten je nekako, nažalost, to je tragično, ali gotovo naivna stvar. Nažalost. Nažalost, i mnogi ljudi koji se drže tih stvari moraju da plate veliku cenu. To govore društvo, to ne govore tim ljudima. A o seksu je slično. Znači, ako je neko vaspitavan monogamno i ne plati cenu za to, šta to znači? Nađe partnera sa 20 i nikad se ne razvede, uvijek ima srećan život. On je tu svoj, taj svoj, kao što bila pokažete, konstrukt, mu je išljakao, odradio mu je to što treba. Međutim, mnogi ljudi se ne nađu ni prvog, pa razvede su, pa nađu drugog, pa se razvedu, pa nađu trećeg i kreće patnja onda. Da tu svoje rejenje iz porodice ostvare, a ono ne ide. Tako da je to veliko kockanje. To na što se mi kladimo u životu. Na koje konstrukte se mi kladimo? Da li je konstrukt dobra devojka? Da li on danas radi? Konstrukt vernosti do kraja života, da li on danas radi? Baka i deka bili zajedno 80 godina, pa zajedno umrli i tako dalje. Ali baka i deka i dan danas ostanu zajedno, međutim to je samo za njih. Baka i deka nemaju to mobilne telefone, znaš. Nemaju Pornhub. Baka i deka ne moraju da rade od jutra do naka i subotom u fabrici. Nemaju ni Instagram, ni Facebook da im se neko javi na direktnu poruku. Tako da, moje iskustvo je da to više zna da napravi problem čoveku nego što će da mu pomogne. Tako da, tužna istina da i porodica koja ima patologiju, onoliko koliko ošteti pojedinca, može da ga ošteti i porodica koja je bila harmonična, kada se te vrednosti primene u današnje vreme koje je neoliberalni kapitalizam u najgorem svom obliku. Da. Možeš malo da prevedeš, Marko, tako brzo priča, ja ga sve kapiram, ali ovo je kao da gledaš Seksi grad. To su te tako replike brze koje običan ovaj mozak gledalca ne može odmah da pohvata. Ja se trudim da budem jasan. Mislim da Marko hoće da kaže da... Ne, ti si jasan skroz. Da, mislim da Marko hoće, valjda to hoćeš da kažeš, ti ne slobodno demantuj, tako sam te ja razumela, da monogamija zapravo jeste nešto što je, kao što rekao smo, konstrukt društveni. Nešto što je kao u redu i treba da šljaka. To je moralno. Moralno je i treba da šljaka. Međutim, kroz terapiju mi terapeuti viđemo različite ljude. I viđemo i one kod kojih monogamija jednostavno ne šljaka. Ljude sa potrebom da imaju više partnera, da imaju neke drugačije veze koje su nekonvencionalne, recimo poliamorične, recimo da imaju veze u kojima odnos dominacije i submisije partnera, da ne kažem u kojima postoje sadomazohistički elementi veze, što ne znači da je taj odnos disfunkcionalan ako se oni to tako dogovore, ako to njima prija. Monogamija kod nekoga radi svoj posao, kod nekoga jednostavno ne radi. Jednostavno nekada neko nema potrebu, nije zadovoljan ako je monogaman. Pa ne, ali možda neko vreme radi, jel? Ako ti u početku si zaljubljen i prijeti taj partner, jer kapiram da neko vreme je neko monogaman kao ako je super. Mi smo procesi, nismo stanje. Da je to sve dimenzija. Nekada da, nekada ne. Mi smo i poligamni monogamni. Ali očekivanje da ćeš recimo 3 godine da budeš ili 8 godina sa nekim i da on neće da ima drugog partnera je, imam utisak, u današnjem društvu pogrešno. Ili je izuzetak? Kao što Marko kaže, mi smo i poligamni i monogamni. Šta to znači? Da smo mi biološki negde zaista predodređeni da budemo poligamni. Ali monogamija je stvar odluke. Neko može odlučiti da je monogaman i može biti zadovoljan u tome. A ti si malo pre rekla, pričala si u stvari o serijskoj monogamiji, što znači da je čovek najređe samo primarno i apsolutno monogaman. Najčešće je serijski monogaman, znači više puta u toku života ima monogamne veze. Zato što nemaš samo jednog partnera za život današnje. I malo je i to apsurdno danas. Ali, kažem, postoje ovi ljudi koji ne mogu ni tako. Oni moraju da žive u nekoj zajednici od 2-3, recimo, ljudi, ili moraju da varaju. Ima ljudi kod kojih jednostavno taj konstrukt monogamije nije nešto što te osobe čini zadovoljnim i srećnim. Postoji, da kažem, uverenje, možda je ono pogrešno, da muškarci imaju veću potrebu za poligamijom, odnosno da češće menjaju seksualne partnere. Sad, da li je to zato što je kod njih izraženija potreba za seksom u procentualno gledano nego kod žena, ili šta je tome, Marko, razlog? I da li je tako uopšte? Pa, jako je teško sad napraviti rezultate istraživanja zato što ljudi o svom seksualnom životu najčešće baš neće iskreno da pričaju. Tako da sva istraživanja gde smo mi imali neke izjave, da li si varao, da li nisi, ne mogu da se uzmu kao 100% validne. Tako da ne mogu da vam odgovorim tačno na to da li su muškarci više poligamni ili manje od žena. U suštini žene varaju. To je ono što je apsolutna činjenica i varaju dosta. Ja znam neke procente, ali ne mogu da vam, ne bi sad da gledoci moraju da veruju, ali negde je bilo Esther Perel, jedna od najvećih autoriteta iz
oblasti muško-ženskih odnosa, koleginice koja se bavi time na svetskom nivou. Ona je negde pominjala u poslednjoj njenoj knjizi Neverstva se zove knjiga. Ja to mogu da preporučim gledalcima da pročitaju i da se kupi u knjižarama. Izuzetna knjiga o tome šta su zapravo problemi u partnerskim odnosima i šta je zapravo neverstvo, što je imao neko kliničko iskustvo, a i privatno. Govore o nekim procentima da je nekada bilo oko 20% žena, danas 36%, muškarci je bilo 45%, danas 56%. Znači, ipak više muškaraca. Više od pola i nešto više od trećine žena. Ali šta je neverstvo? Ajde da kažemo sad kad smo se već uhvatili. Znaš, je to isto glavno pitanje zašto se ljudi u stvari svađaju kao ovaj je neveran ili onaj neveran. Ne voliš me dovoljno, neveran si. Pa šta kaže dotična psihološka? Baš bi nam trebalo sati. Nabroji nam neke primere. Da li ako se neko dopisuje na... Ljudi, zavisi kako konstruiše prevaru. Postoje recimo žene koje dozvoljavaju sve osim vaginalnog seksa. Da. Da nije prevar. Znači, postoje žene ili muškarci koji ne dozvoljavaju ni texting. Dakle, ne možemo ni da se dokuckamo s drugima. Postoje ljudi koji ne dozvoljavaju da se viđamo s bivšim partnerima. Toliko je. To je jako nesigurnost u sebe zapravo. A postoje neki ljudi koji čak i prevaru, ako nije emocionalna, kad žene kažu samo da se nemoj da se zaljubiš, sve drugo može. Znači, vrlo je rastegljiv pojam šta će neko doživjeti kao prevaru. Sve to ima smisla. Mislim, negde žena smisleno kaže nemoj da se zaljubiš jer to će da te odvede od nje. Da, da. A neki prosto ne dozvoljavaju čak i kontakte sa bivšim partnerima, ne samo nekim nepoznatim. Misliš na seksualne kontakte? Ne, može i kafa. A, ne dozvoljavaju, da, tako je. Tako da mislim, kako bih to rekao, vi... Ali to je ipak poremećeno, mislim, mora čovek malo u današnje vreme da... Znaš, ja vidim da mnogi ljudi paradiraju svoje komplekse bez ikakvog blama. Znači, u prednjem planu kompleksi očigledni totalne nesigurnosti, zabrane koje ispostavljaju pred partnere... Kao, ne smeš ovo, zašto si otišla na kafu, gde ćeš sad opet? Pa dobro, to je neka ljubomora koja može i u patološku da pređe. Ali ja slušala sam... Na kafu generalno, ne na kafu sa nekim frajerom, nego s drugaricom. To je već... Gledat ćete drugi frajeri. Aha, pa to je već, ja mislim, patološka neka ljubomora. To je već, liči li dosta na patološku ljubomoru. A htjela sam da kažem, apropo ovoga što je kolega rekao, ja mislim da žene varaju u stvari isto koliko i muškarci, nego često one to neće da kažu, jer mislim da će žene biti mnogo više osuđene, da ne kažem sad kamenovane, ako to priznaju. Ja znam dosta žena i privatno i u terapiji koje varaju, ne samo sa, imaju neke brakove koji onako fasada ta srećnog bračnog odnosa postoji. Kad zagrebete unutra, nema tu govora o sreći, ali imaju čak ne samo jednog ljubavnika, nego po dva ili recimo i ljubavnika i ljubavnicu. I sad ona će reći to meni, zato što zna čime se bavim i da ću sačuvati tajnu, ali to sigurno nigde neće reći. Tako da mislim da su muškarci slobodniji da kažu, a žene ne, pa da zato uvek ispada taj veći procenat. Uspešnije ako ima mnogo žena, žena muškarca smatra prostitutkom. Još uvek tako. Pričali smo da je pre 50 godina bilo drugačija država i pre 20 i 30, drugačije društvo, drugačija moralna načela. Ali koliko se zaista taj stepen osuđivanja i koliko se ta seksualna sloboda... Mi imamo seksualne slobode u ponašanju, ali šta je sa poimanjem? Samo, volio bi da ne vezujemo seks za moral. To je crkvena izmišljotina. Pa znam, zato ti pitan, ali to jeste... To je jedna od najinteligentnijih stvari koje je crkva uradila da zaradi novac. A to je da poveže seks sa moralom. Nema nikakve veze. Niste moralni, nemoralni. To je budalaština. Znaš šta je nemoralno? Imati seks s nekim za noći, sutra otići negde drugi grad i imati šta je tu nemoralno? Tako da nemojmo da povezujemo to. Pa to zato što ljudi u svesti ljudi to se povezuje jer je crkva bila mnogo vekova dominantna. A toliko je to davno bilo. I to je ušlo, što kažeš, u korteks. Slažem se, mi smo imamo taj dak. Krivica. Mislim, seks se vezuje sa krivicom. Zato što se sad, da se malo vratimo u psihologiju. Znači, prvo jedno je kako poima okolina, partner recimo. Prvo što će da uradi, reći će ženi ti si kurva. To je toliko lako prevaliti preko usta danas. Jeste, slažem se. A kurva jednako je nemoral. Pa u manjim sredinama, mislim i u svetu, u manjim sredinama i dalje je dosta taj moral seksualni vlada. Ajde da kažemo, veći gradovi su otuđeniji, drugačiji način života, lakše se i sakrije, više i izbora, tako da tu i nije toliko. Ali mnoge, recimo, devojke dođu u veliki grad da žive, pa se vrate u svoje mesto, 2-3 meseca, pa se vrate u grad da žive. Homoseksualci najčešće idu u Holandiju, idu u Pariz. Ne idu homoseksualci u Teheran, ne odu u Peking, nego zna se gde je homoseksualac kad izlazi Beč. Tamo može da bude to što jeste jer je slobodnije i onda se vrati ovde i ćuti prosto. Ovde je moralnost. Znači, ipak je moralnost. Tako da osuda sredine je... Što bi rekli, pejer. Da, u malim sredinama se svi poznaju i sad zamislite imate neki analni seks s nekim
poznatim u nekom malom gradu, onda se šetite svaki dan ga srećete, onda on priča, pa kaže jednom drugaru, on kaže trećem. Ta žena u velikom problemu. Jeste. To su 4-5 hiljada stanovnika, to je nama kilometar da se vozimo kolima i prođemo taj grad ceo. Da. A u velikom gradu već sloboda je veća i zato ljudi između ostalog i dolaze u veliki grad da budu to što jesu. E pa sad kad si kod analnog seksa, stiče se utisak da mnogi muškarci to vole. Vole žene. Ali zašto to muškarci vole? Zato što je... Ako nisu gej. Ne. Zato što je to jedan totalni čin supremacije nad ženom. Totalni čin supremacije. Prevedi to supremacija. Dominacija i moć. Moć. Seks je vezan za moć. Drugo, zato što je malo prljavo, pa je perverzno. Treće, zato što je tesno, pa više prija. Dobro, to za tesno. Zato muškarci vole analni seks, a žena isto prija jer je malo vezano za bol, pomalo. A pošto vole da budu počinjene, onda kad se ljudi nađu da ona vole da bude počinjena, onda vole da dominira, to obično bude odličan seks. Ma da ne vole sve, puno žena vole, a neke žene vole obrnuto, da one počine. Jeste, to su obično onda, kako da ne. I muškarci koji vole da ih devojka... Kompatibilne patologije. I muškarci koji imaju... Seks igra moći, nije to ništa problematično. Problematično je samo kad neko pati u tom odnosu. Mi možemo imati misionarsku pozu koja je silovanje. A možemo imati razvrtan seks da oboje uživaju. Dakle, nema veze sadržaj sam seks. Ima veze da li ljudi su se dogovorili, da li uživaju tome ili je neko prisiljen. To je patologija. A sada ako ćemo imati analni seks, jer volimo, kakve to veze s patologijom ima, nema nikakve veze. Važno je samo da pazimo, mislim, na higijenu. Zaštitu prvenstveno. Zaštitu. Tako je, zato što kad se gledaju filmovi za odrasle, što kažeš Pornhub, mislim da deca mogu da steknu utisak da to može malo ovde, malo onde, a to nije dobro. To je druga tema. To je razmjena bakterija koje su, mislim, znači da se vodi računa da to ne može. Slažem se. Malo u jednom. I možete da odeberete da nemate, to jer vam ne prija i to je to. Tako je. Možete, imate legitimno pravo. I sad što kaže onaj jedan čuveni motivacijni govornik koga je nedavno dovodila, zaboravila sam kako se zove čovek, nedavno ga je dovodila Slavica Sklar. Ali on kaže, samo je problem zašto ljudi u stvari imaju problem sa svim što ne žele da rade. Boje se da će to da radi sa nekim drugim. I šta ćemo onda sa tim strahom mnogih žena da će da izgubi svog partnera ukoliko nije spremna na neke seksualne ludorije? To je strah od napuštanja. Pa to je strah od osrednje napuštanja. Ne znam, mislim da ljudi treba da rade na sebi i da shvate da smo mi bića po sebi. Nisam ja kvalitetnija ako sam ja u partnerskom odnosu, niti je neko manji kvalitetan ako je sam. Voljela bi da mnogi ljudi dobiju toliko samopouzdanja da shvate, pa ako te neko ostavi zato što nisi radio ono što želi, nisi ispunjao to sve, pa šta? Nije to toliko strašno. Mislim, ja sam život sam po sebi kao i ti. Ti nisi polovina, nego si jedno celo. Drugo pitanje je kompromisa. Do koje mere tebi uopšte, do koje mere taj čovek toliko važan da bi sad ti protiv svoje volje sprovodila neke stvari ili sprovodio, ne bi li ga zadržao? Tako je. Marko, zašto su partnerski odnosi danas u krizi? Ti dosta radiš i sa ženama i sa muškarcima. Dobro, sam sve teška pitanja. Trudim se da budem jednostavan. Nije lako. Zato što je mogućnost izbora ogromna. Društvene regule su popustile. Zato što pornografija je nekako, kako bih rekao, postala svakodnevna pojava, čak i na mainstream medijima, mislim na reality, da im imamo pornografske elemente. Zato što ljudi danas... Kako to deluje? Nastavit ćemo se na mene. Loše. Pa kako može delovati to da gledate po cijelu dan kada se svađa i vređa? Da, pa aha, na to misliš. Da. Pa ima tamo i seksualnih odnosa. Ima, naravno. Ali hoćeš da kažeš da to remeti uopšte koncepciju složnog, skladnog odnosa među dvoje ljudi? To mladim ljudima daje primjer kako to može da izgleda. I da je to stvar legitim jer se po cijelu dan vrti i čak se zarađuje lova. Tako da to danas šalje poruku da se treba svađati, da nekog treba nazivati ružnim rečima. To da to donosi novac, da to donosi bolji život, da to donosi kvalitet, odlazak iz malog mesta u veliki grad, postaješ celebrity. Razumete? Tako da, naravno, imamo potrebu za instant gratifikacijom. To znači da su nam potrebe odmah zadovoljene. Nama kad izađe aplikacija, odmah govorimo na poruku, nema više čekanja, da vidim šta mi je stiglo na mail, da kliknem na emisiju koja odmah se uploaduje, nema čekanja. Mi smo nekad čekali da gledamo crtaće u 7 uveče, svako veče, jedan crtan je u 3 minuta i to je to. Danas odete, pustite deteta na YouTube-u, 5 sati možda gleda crtaće. Tako da je danas sve dostupno, dozvoljeno i želimo da se što pre naše potrebe zadovolje. Jedan partnerski ozbiljan koji traje recimo 10 godina zahteva i odricanje, zahteva i to da odustanemo od nekih svojih ideja. Lepo si rekla da odlučimo da budemo monogamni.
Nema više žena, dosta je. Želim ih i dalje, ali ih neću im prilaziti. E, to je prava stvar. Želim ih, ali neću. I žena, naravno. E, danas je to odricanje, tolerancija, popuštanje, strpljenje, sve manje i manje. Deca se više ne biju ćuškama, što je onako prilično problematično. Misliš, roditelji više ne kažnjavaju? Roditelji neće da više da ih kažnjavaju na taj način, što je vrlo problematično, jer to dete neće nikad učiti šta su mu granice. Postaće mali psihopata, postaće mala osoba bez empatije, bez frustracije i netolerancije. Kada nemamo toleranciju na frustraciju, to je da podnesemo nešto što nama nije po volji. Kada nemamo empatiju, nismo dobar čovjek. Kad imamo empatiju i tolerišemo frustraciju, to je osnovno za to da budemo dobar čovjek. Kad kažeš empatiju, da prevedemo gledalcima to... Saosećanje s drugima, da možemo da razumemo tvoj problem i da kažemo, Snežana, ja te razumem, kapiram ti. A to zahteva moj intelektualni napor, da te ja razumem i da osetim tu tvoju emociju. Ako to deca ne budu imala i ne budu mogli da trpe, da nisu potrebe baš uvek zadovoljne, imat ćemo društvo puno loših ljudi. Da. Pa čak i nedostatak empatije, zapravo kad ljudi kažu psihopatija i neko je psihopata, pa onda zamišljaju nekakve ljude s halucinacijama, neko ko će svakog pobiti, ko zna kakve slike tu im prolaze kroz glavu. A osnova u psihopatiji kod takvog poremeća jeste zapravo nedostatak empatije, saosećanja sa drugima. I onda ta osoba druge posmatra kao nekakve manje više elemente. Resurse za svoje potrebe. Jeste, resurse za svoje. I onda te druge ljude loše tretira, zanemaruje, ili maltretira, koristi i shvata ih samo kao sredstva, što kažeš. Ja poznam neke takve odrasle osobe. Ja poznam, kako ne. I to je strašno. I onda kad si ti empatičan, naletiš na partnera ili druga ili drugaricu koji nije, to mogu da nastupe strašni raskoraci. Zato što tu je potreba, onda moraju da budu u drugom planu, a njega je u prvom. I onda neko to trpi dan, dva, pet, deset i onda kaže dosta je. Mi to zovemo sebičnost, a u stvari je to vrsta psihopatije. Kako ne, kako ne. Ne nužno. Nužno ne, da. Sve su to dimenzije. Znači, psihopatija je dimenzija. Svi mi imamo sve u sebi. Svi imamo sve u sebi. I depresiju, anksioznost, i OKP, opsesivno-kompulsivni poremećaj. Imamo malo nesigurnosti, imamo malo ljubomore. U određenim dimenzijama. Ako to ne remeti svakodnevni život, niko od nas nije. Svi smo, što se kaže, subklinički. Da. Kada to nekom preuzme način života i kad počnu drugi ljudi da pate, on sam da pati, da mu se urušava život, onda postaje klinička stvar i onda govorimo o patologiji. Tako da su tu stvari dimenzije psihopatija. Imamo i psihopate za koje ne znamo da su psihopate. Kako ne? Koje mogu da kontrolišu to je por. Imamo psihopate koji su serijski ubice. Mi sad najviše u medijima i u filmovima imamo te ekstremne slučajeve. Psihopatije, poremeće ličnosti. Ali šta su obični, da kažem, svakodnevni poremeće i ličnosti kojih ima na desetine? Ima 10, granični je jako čest. Koji je? Granični. Granična ličnost, takozvana. A šta je to? Kako je to? Teško, ličnost se teško adaptira, imate emocionalne, kako da kažem, up and downs. Pa paranoidni poremeće ličnosti. Samopovređivanje. Jeste, samopovređivanje. Zlopotreba seksa, droge, tako dalje. To je granično. Imamo psihopatski koji se u stvari zove antisocijalni, to je pravi naziv. Paranoidni. Paranoidni, da. To znači da ljudima objasnimo što je paranoidni. Da se stalno poide. Ilija Čvorović u filmu Balkanski špijun. Strijedali je Balkanski špijun. To je onaj što misli da je stalno neko protiv njega. Bata Stojković. Jel Bata Stojković igra? Jest. Stalno imaju, non-stop su tu neki neprijatelji, teorije zavere, svi su protiv njega. Kada ima sumanutosti i nekih priviđenja, to je onda paranoidna šizofrenija. Kada nema, onda je to obično jedna ideja koja je solidnim osnovama realnosti, ali se pogrešno interpretira. Eto, onda paranoidni poremeće ličnosti, imamo opsesivno-kompulsivni. To kad hoće sve da kontroliše. Jeste, imamo histrionični, to su među većine ljudi u medijima, tu su histrionični poremeći ličnosti potrebe. Osobe imaju veliku potrebu da imaju pažnju. Puno pažnju, da. I puno tih ljudi imamo među muzičarima, glumcima, voditeljima, političarima i tako dalje. Sam zaboravio nešto. Imamo šizoidni. Da. Šizoidni poremeći ličnosti, to su ljudi koji jednostavno nemaju sposobnost da imaju bliski odnosi. Sede sami, ćute, ne razgovaraju i ne treba im niko. Ceo život. To su šizoidni poremeći. Narcisoidni. Ne prije im dodir, recimo. Grljanje im ne prija. To su šizoidni poremeći ličnosti. I imamo jedan od vrlo poznat narcisoidni poremeći ličnosti. To su ljudi zaljubljeni u sebe. I njih imamo među političarima jako mnogo. Da, ali dobro, to nije tako lako prepoznati. Znaš, kad je neko zaljubljen, nije to neko ko se non stop pogleda. Znači, hajde da nam objasnite malo. Zato što, recimo, i ja sam se opekla na narcisoidni poremeći ličnosti u jednom partnerskom odnosu. A da sam ga ukapirala tek kad sam se razišla sa tim čovjekom. Da, da, dobro. Ja sam na psihopatski. Znaš, jednostavno, ne znam da li si ti na neki. Ali narcis je njegov sam ne znam. Na granični. Sa graničnim je zanimljiv seks. Ali je život jako težak i mislim da samo granični. A radio sam sa skoro svim tim poremećajima. A čekaj, kako da prepoznamo narcisa? Pa jednostavno, samodovoljan. Isto sve je podređeno njemu da kontroliše druge.
Sve je nekako u službi njega. Da li je on najpametniji? Jeste, uvek samo u pravu. Samo njega moramo da hvalimo. Ponavljamo njegove rečenice. Želja za gratifikaciju. Da lepo izgleda fizički, pa onda ide kultura njege tela koji ide do krajnosti. Imamo jednog... Škrtost čak. Jer... Imamo jednog jednom realitiju, baš očiglednog, ali ajde sad glupo je da... Glupo je da se to... Otkri makar na kojoj televiziji. Reći posle emisije. Ja tamo kad gledam, ja vidim sve to, meni je to potpuno jasno. Pa naravno. A ja bih da ti kažem šta bih ja predložila sa tim nacionalnim emiterima. Lepo da uzmu uvek kad ono komentarišu one nebulozne emisije gde pričaju šta se desilo, da uzmu jednog psihologa da to komentarišu. Neću mi zvali više puta, ja sam to svaki put odbio. Odbio si. Zašto? Ne želiš biti popularan. Pa ne, to je, kako bih rekao, to je, ne znam da ste učestvovali u tim stvarima, ali to je jedan. Ja sam i roman napisao o tome, Ljudski aparat, koji govori o realitima i to sam tamo napisao je 90% zaista tako. Drugim rečima, tako da to je mulj, jedan mulj. Pa nisi hteo, jel? Ne samo to, zbog one izreke s kim si takav si. Nije to zaista da ti zaista to tamo treba da radiš, nego to više da budeš tamo zbog šova. Da. Tako da to mudar čovjek koji godinama u medijima ne treba da prihvati. Ove smo tipove ličnosti, odnosno poremećaja, analizirali zato što mislim svako od nas treba bude dovoljno zreo da bira partnera i da vidi šta je to kod sebe ili kod njega što je problematično. Ali hajde da ti mi nisi rekla, Marko je objasnio šta misli da je ovaj uzrok krize partnerskih odnosa. Ja sam te prekinula u jednom trenutku, nastavit ćemo. Ivana, šta, zbog čega su partnerski odnosi u krizi? Pa, znaš kako, slažem se ja sve sa Markom što je rekao, ali mnogi partnerski odnosi, tačnije bračni, evo ja ću o bračnim odnosima, pošto sam porodični terapeut pa sa puno brakova radim. Treba prvo doći do situacije da se uđe u brak. Evo danas mladi ljudi ne mogu do 40. da nađu partnera. Uopšte da uspostave jedan partner, ljubavni odnos koji će da dovede do braka. Zato pričamo o krizi. Ali okej, ti pričaj o braku, ima puno naših gledalaca koji su u braku. Vanbračni odnos je korektan, imate vanbračnih zajednica sa mnogo dece. Tako da brak kao institucionalizovanje odnosa nije nužno potrebno. Pa ja mislim, pričat ćemo, nadam se o tome da će to biti prevaziđeno u nekom momentu, te klasične neke ljubavne veze poput braka. Ali brakovi su, pa i oni su važni partnerski odnosi u krizi, vrlo često zbog toga što prestaje da postoji dobra komunikacija među partnerima, intimnost zamre. Najčešće brakovi, velika većina opstaje na temelju opet socijalnom konstruktu zbog dece, jer to tako treba. A to što tu više nema ljubavi, to što tu više niko nije srećan, to što su ljudi, ja im kažem, živi zakopani, tako im kažem kad su u terapiji, ne smiju da napuste to. To je po meni kriza braka, što su mnogi i dalje zajedno, a plaše se razvoda kao da je to nekakav najstrašniji bauk. Ja ne podržavam generalno razvod tamo gde je brak dobar i gde on može se popraviti. Marko, verujem da se slažeš da brak u kojem postoji konflikt može i da se popravi. Ne svaki. Ali jednostavno... Ali hajde da definišemo šta je dobar brak, recimo. Pa dobar brak je onaj gde se ljudi određenim komponentama slažu. Na nekoj intelektualnoj osnovi, intelektualnoj, emocionalnoj, pa i duhovnoj i seksualnoj. I to je važan segment braka. I gde roditeljske uloge obavljaju kako treba, bar uz neku podelu. Po meni čak je brak jedino dobar gde i oboje doprinose, iako postoje brakovi gde je samo jedan hranitelj. Mislim da je tu mnogo tereta svaljeno na onog jednog, pa iako je muško. Znači, brak u kome su... Svaljeno je i na tog jednog koji gleda decu, mislim... koji nije muško. Mislim, znaš, kad samo muškarac doprinosi, tu je onda jako mnogo podložno manipulaciji, znaš. I tu tek ja mislim da te žene se prave lude, trpe i klimaju glavom. I tu je onda ne ljubav. Jeste, te žene su čak sklone da trpe prevaru, da znaju za nju. A recimo, to nije njihovo primarno uverenje da je to okej. Da je to okej. Ali trpe zato što, eto, trebaju novac. I onda mi recite da to nije neki oblik materializma, a mi sponzorušama nazivamo neke druge žene. Ja smatram da je ovo legalno sponzorstvo. Ne znam šta ti imaš za ono s toga. A to tek nije dobar brak. Kako bismo to nazvali dobrim brakom? To je jako, da. To je užasno. Ali ne, mnogi bi rekli, to vi dobar brak, vidi muže, kupuje skupe tašne. Ona sedi, vozi decu u skupim kolima na razne hobije. A on ima još bez ljubavnost. Ako pravi velike pare, vratno mnogo i radi, no mnogo nije tu. Ako pravi velike pare, ima i velike potrebe. A ona sedi sama dosadno, još ako je privlačna, pa na Instagramu kači slike, pa malo neko to lajkuje, pa vreme polako ulazi u prevaru i
Pogledaj ti kako muškarac gleda. Komplikovane, slažem se. A mi gledamo na stvar, ovaj sigurno tamo na poslu ima pet ljubavnica kada ode na put povede nekoga. Veoma se slažem da treba obe da doprinose. Slažem se s tim. Ne mora nužno jednako, ne mora da se meri, ali nije ženin posao ili muškarče posao. Ako žena, recimo, zarađuje muškarac, ređe, ali ima i toga, taj posao ih validira, te posao ih čini da se osjećaju vrednim, da doprinose ne nužno porodici, nego i sebi. U slučaju razvoda svako ima neki svoj deo hleba, tako da bolje da doprinose oboje. Ne nužno stalno, ne nužno isto, ali da imaju neku svoju karijeru jedni i drugi. To je jako dobro. Ja čak smatram da je muškarcima teško, da su im kroz vekove tamo im je nabijen taj teret koji možda sada više, bar u ovoj našoj zemlji, nisu spremni da ponesu. Hajde ti sad... I žene isto imaju teret koji nisu spremni da ponesu. Imaju. Majka imaju i karijera i da bude lepo. Jeste, jeste. Ali sad zamisli muškarac koji samo radi, a imaju dvoje ili troje dece i žena i treba to sve platiti. A kako će on to izvesti u ovoj zemlji? Da, ali evo Marko... Na nekoliko načina koji su nam poznati. Kojih? Pa znamo svi. Dobro. Marko, znači rekao si mi da ti najčešće dolaze muškarci koji imaju problem da priđu devojkama. Sad smo došli do tog tereta. Momci, studenti, navršeni, brucuši, tako te godine, da do recenzije kasne. E sad, zašto imaju problem da priđu devojkama i šta je tu problem? Zato što nisu imali figuru oca u detinjstvu, niko ih nije naučio o muško-ženskim odnosima iz muškog ugla. Onda su majke zbog osjećaja krivice, da li je otac umro, da li su se razveli, da li je bio pasivan, sad to je individualno, trudili su se da tim dečacima budu i otac i majka. I onda su ih prezaštitile, nisu vakcinisani na anksioznost. To znači nisu izlagani blagim osjećajima neprijatnosti kao deca. Da malo kad padne, nema veze. Kad plače, pusti ga da plače. Kad ne nešto traži, vraćamo se na frustracionu toleranciju. I takvi momci odrastaju u osjetljive mladiće koji ne podnose anksioznost. Znači, zamislite to kao vakcinu kojom neko nije vakcinisan. Ne podnose znači da su nesigurni u neku situaciju i njen ishod. Nespremni da izdrže neizvesnost i uzbuđenje koje donosi prilazak devojci. Tačka. I mogućnost da budu odbijeni. Apsolutno. E, sa takvim stavom jako brzo budu invalidirani, odnosno nepotvrđeni, jako brzo počnu da sumnjaju u sebe, jer inače samopouzdanje nisu izgradili, samopouzdanje se izgrađuju u detinjstvu izlaganjem životu. I onda kad priđu devojci, a devojke umeju da se femkaju, umeju da igraju igru toplo-hladno, e to njima prosto remeti im taj osjećaj komfora i oni posle više puta, posle višestrukog odbijanja, počnu da imaju ozbiljne komplekse, nekad čak dođe do anksioznosti. Ako su dugo potre, ide u bes, ako dugo potre, ide u depresiju. I kada neko dođe sa tim problemom sa 40 i nešto, jako je teško raditi. Kada neki mladić dođe sa 18-19, to je onda životna razvojna faza, malo ga poguraš, nije potrebno puno terapije. Međutim, kada neko dođe u srednjim godinama, s tim problemom jako je teško raditi. Kad više ne izgleda toliko dobro kao kad je bio mlad. Ne samo to, nego i umorniji. Znači, nema ni taj faktor. Jest, umorniji je, na tržištu je manje izbora za njega. Ako nije ostvaren karijerno, nema ni novca. Možda je fizički izgleda čak problem. Kompleksi telesni i tako dalje. To, ako se sve spoji, jako je teško pomoći. Da budemo potpuno iskreni. Ako toga nema, već je samo razvojna faza, momak je slad, simpatičan, pametan, poguraš ga malo i uspe. Ja sam uspevao jednom momku da pomognem za jedan sat, či jednu seansu samo. A nekada mi se desi da imam i 100 seansi sa nekim. Šta ga posavetuješ? Pa to su sadržaje, sad ne mogu da iznosim lične sadržaje. Ne, ali na primjer, evo, imamo, svi smo svedoci toga koji je ikada otišao negde u neku kafanu gde sede ljudi za stolovima, svira muzika, prvo niko ne igra, drugo niko ne razmenjuje uopšte nikakve komunikacije između stolova, niko se ni sa kim ne upozna. Dobro, šta će to kad imamo društvene mreže? Što bi smo išli u kafanu kad mi možemo odabrati devojku preko društvenih mreža? Pa ne može, nije baš tako. Ja nisam imao devojku bez društvene mreže 10 godina. 10 godina. Nisam prilazio u kafani, prvo što ne izlazim, drugo što volim da legnem ranije, ne mogu više bančiti do 5 ujutru, puno radim, ja sve završavam preko Instagrama. A jeste, zaista su preuzele prijena. Sve, i posao, i gostovanja, i s novinarima, i za knjige, i za posao, meni se klijenti javljaju preko Facebooka. Ma znam, ali... Da zakažu, više niko ne zove na telefon. Kakav telefon? Ali to je isto tako svojevrsna patologija društvena. Znači, ti imaš ti mnogo ljudi mladih koji izlaze, ali se ne upoznaju tamo. Pa dobro da... Ne prilaze... Šta sad to znači? Njemu je lakše da izdrži kad ti pošalje poruku, nego da te gleda u oči i da kaže, e, super izgledaš, ajmo na piće. Nije baš tako jednostavno. Mi imamo sad i video pozive. Kako misliš da se ne gledam oči? Pa dobro, ali prvo pošalje poruku. Pa ranije kad su bili klinici, prvo su čekaj, polako. Kako odmah da video pozivite nemaš? Mi se svi ovdje sećamo analognog vremena, kad nije bilo toga. Ja smo zvali telefonom pa pričali noći po 5 sati. Pa jesmo. Pa šta se kuckamo 5 sati? Kakva razlika? Pa zavisi generacije. Ja smo telefone davali papirić, onako pa ti ja dam telefon, pa me ti pozoveš. Sad ti dam face. Kakva razlika? Znači, hoćeš da kažeš da je to sve okej? Apsolutno okej. Ivana.
Dobro, znaš šta, treba... Ivana, ti ipak ne kriješ godine, imaš 40. Nemam još, ali ću da napunim sad u novembru. I on ima 40, ali viš da je on totalno ko milenijalac. On je nezreo, pa to su muškarci, Ivana, da ti kažem. Ja ne krijem, ja imam 50. Znači, meni to nije skroz sasvim normalno. Znaš šta? Mislim, okej je, prihvatljivo je, ali nije mi to zamena za komunikaciju direktnu. Uživo, da, pa ti hoćeš... Na poruci, ja ne znam da li imam ja sa tobom ošte hemiju. Ja neću da gubim pre 5 sati da se dopisujem. Hemiju na kuckanju možeš da istripuješ. Znači, a ne možeš uživo da istripuješ hemiju. Da se ti tako osjećaš taj dan, jer ti radi libido, jer se osjećaš seksi. I sad si tamo nekome idealizovao si ga, pridao si mu neku osobinu koja možda ne radi. A ljubavna pisma seksualna pred 200-300 godina, si čitala Markiz de Sada nekad? Možda. Pa pročiti ponovno da vidiš koliko je to bilo tad isto koje sad. Nikakve razlike nema. Samo što pismo putuje, pa ti čitaš, pa čekaš. Ništa se suštinski nije promenilo. Ako te zanima digitalna era šta je promenila, to možemo pričati u sljedeće pitanje. To nije promenilo ovo o čemu ti misliš. Ivana? Ja mislim, dobro, društvene mreže jesu svakako jedan od glavnih vidova čak i upoznavanja. Što ti kažeš, kucamo se pa se dogovorimo pa se vidimo. Ali izostaje to... Nam, ali čekaj, ja ne mogu da se kucam dva meseca s nekim pre nego što se vidim. Red je nekako da ti u kafani neko, bar je to tako bilo pre. Ja se kucam mesecima. Da ti kažem, recimo, evo ja ću sad biti vrlo direktna. Znači, meni kada neko pošalje poruku i meni se čini da to nije budala, da je super frajer, da znam ko je, ima identitet, uverim se da nije lažni identitet, ja kažem, ok, važi, ajmo popodne odmah na kafu. Znači, ajmo odmah. Ja volim takve žene. Znači, ja kažem odmah. Meni se to desilo 2-3 puta. Jesi izašla? Može. Da, ja jesam, normalno. Ali taj neko je odbio par puta, što znači da je budala ili laže identitet. Ili, pa šta hoćeš? Ja kažem, pa ja ne, ali ja stvarno neću da investiram vreme da ne znam da te ne vidim, da ne znam tačno ko. Evo, ja ću sad u nedelju imati predavanje asertivni seks. Ukratko ću samo da ne uzimam vreme, da malo vi pričate. O tome da se o seksu treba pregovarati pre seksa. Dakle, ne posle seksa, nego ti lepo dogovoriš s nekim šta on želi, u svakom smislu. Poslovno, seksualno, partnerski, možda traži devojku, možda traži samo seks. Dogovorite se i onda prihvatiš, ne prihvatiš. Tako je. Kraj priče. Što bi izlazio da upoznala nekog i onda kao, u stvari on je oženjen. I onda se razočaraš. Pa jesi oženjen, jesi dobro, hvala. Znači, pričajte o seksu i uskladite potrebe pre samog seksa. To je asertivnost u komunikaciji koja ima svoju seksualnu komponentu. Odnosno, seksualno se ti. Šta voliš u seksu? Cap, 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 to je to. Šta ja volim? Cap, cap. Odlično, idemo. Kraj priče. Pa da, to je... Što bismo izlazili u kafanu, urlali na uvo nekom, urlali, opijali se kad možemo završiti sve skreve. Trošili pare. Pogotovo u godinama kad čovjek nema više snage da izlazi i da banče do 5 ujutru, kao na primjer ja. Pa mislim da nekako ne treba sad... Društvene mreže su okej, korisne su čak i za upoznavanje. Ja sam vidiš u nekoj... Za posao, da ne? Kako da ne? Ja sam u nekoj vezi već i nekih 5-6 godina koja je započela preko ovog sajta za upoznavanje Badu. I meni je to sad super. On se mnogo promenio, bio je nekad bolji, ali... E, ne znam, možda ti sad ideš. Ja sam skroz naivna. Sad ja Badu. Ja to uopšte ništa ne koristim. Badu je sad dosta. Objasnit ću od ti posla. Ali mislim da... Čuo sam da ima neki novi sad. Imaju razni, sad se to iskaču novi. Ali znaš kako, jednostavno, zašto je onda izostao taj lovački moment, pa i u kafani? Ne možete sad loviti samo preko društvenih mreža. Onda su to kukavice. Pa šta sad ti samo loviš ako može neko da ti kaže oću ili neću i kao važi? Da. Trebalo bi da to i dalje u kafani. A čekaj, Marko, zar to nije patologija malo da se to sad samo tako reša? Da niko nikom ne prilazi. Samo da se koriste da žive. Pa da niko ideš preko digitalno. Samo digitalno to. Ako ostane na digitalnom, da. Neko živi u tom svetu, da. Imamo zavisnost od interneta, koja, to je nova vrsta zavisnosti, za 10 godina se dosta tražuje, a to je zavisnost od određenih subzavisnosti. To su zavisnosti u okviru te zavisnosti. Od selfija? Zavisnost od selfiranja. Zavisnost od proveravanja društvenih mreža, notifikacije. Zavisnost od kuckanja. Zavisnost od sextinga, to je kuckanje seksualnog sadržaja. Zavisnost od igrica na internetu i internet kocke. To su sve zavisnosti u okviru zavisnosti od interneta i to jeste patologija. To su bolesti zavisnosti. Međutim, ako neko to realizuje u stvarnom životu i tako upoznaje... Da, ako mu je to sredstvo samo. Tako upoznaje, to je sasvim u redu, normalno, ja prvi to radim. A kad bi ja sad samo sedao kući mesecima i samo tako pričao, ni sa kim neću da izađem, neću da imam seks, hoću seks samo preko interneta, isključivo, onda se može pomisliti o tome da osoba možda otuđena. Ako ja dogovorim izlazak, imam odličan seks to večer s nekim preko interneta i družimo se lepo i pijemo vino, ničega u tome nema lošeg. Da sam pisao pismo ili zvao telefonom ili upoznao kafani, meni je potpuno svejedno. Dobro, super. Zato sam voljela Marko da dođete. Trebala mi je ta muška priča. Dobro, on je eksplicitan skroz ovo. Vrlo poštena. Pa danas je eksplicitno vreme. Ja sam pisao knjigu o tome, 2014. Facebook Predator, ne vidim
Šta pa se toga mogu više sakrijem? Znaš šta sam htjela da ga pitam, iako si ti voditelj, ako mi pustiš. Kako si to mislio da ako ima hemije u komunikaciji toj preko društvene mreže, da onda sigurno imaju prirodi više. Ja se s tim recimo ne slažem. Ja sam samo jednom omašio. Da nije bilo. O, ti si predator. Samo jednom sam omašio da nije bilo obostrano. Nije bilo. Inako onda smo došli kod mene i počeli smo se smemo. Bilo nam je jasno da drugačije. Prosto tad su slike ipak bile autentičnije. Odnosno manje autentične i onda osoba može drugačije izgledati na slici. Danas je već toliko puno ima slika, znaju se već fore oko slikanja, da ljudi već mogu da vide da li je slika fake ili nije fake, da li je farbana ili nije farbana. Recimo ako djevojka slika samo lice, uglavnom je debela. Ako slika samo telo, nije lepo lice. Evo ja slikam uglavnom samo lice, nisam debela. I tako dalje, ja nisam zadovoljan telom. Kako nisam, ja sam zadovoljan. Manje znalo, 2008-2009, kad to krenulo, ljudi su bili neiskusniji za društvenim mrežom. I onda smo lepo seli i popričali, danas smo dalje u kontaktu, on ima dete, poznajemo se, ja znam njeno dete. Najnormalnije druženje je bilo, iako nije bilo seksa, bilo nam je okej što nema seksa. To se samo jednom desilo, u svim drugim slučajima je bilo hemija. Ali mini feromon, to ja mislim da stvarno ne može... Sada puno pitaš. To je važno, jako. Nekad je neko prelep i na toj slici. Ali je tako problematično. Pa da, ali ne radi se ni da on sad nešto, neko ne održava higijenu ili nešto. Ima i toga. Nego jednostavno, ima i toga. Ima i toga. Ali šta će ako meni treba i hemija i mora da ima i lepe zube i da nema kratke prste i da ima srazmernu građu? Ništa onda čeka i pamet. Pa ja i čekam, čoveče. Pa ne da mi prođe, nego da se nađe gospodin pravi. Jesi ga našla? Pa gospodin right now, da. Gospodin right now, da, ali gospodin right ne, još. Moraš platiš cenu za svoj konstrukt. Ako će to da bude taj strog kriterijum, drži ga se da plati cenu. Da, ako će spustiš kriterijume, drži se da plati cenu toga i da spustiš kriterijume. Vidi, došli smo do kraja emisije, nismo rekli šta je dobar seks. Pa ja mislim da je dobar seks onaj u kome oboje uživaju. I ja bih rekla tajnu ženske seksualnosti. Ti možeš muške, pošto sam eto žensko. Ona neka tajna ženske seksualnosti jeste da zapravo ženu uzbuđuje kada je ona sama uzbuđena. Ne kao kod muškarca da njega uzbuđuje, to je kad je partnerka uzbuđena. Nego pošto je socijalna uloga žene da brine o drugima, da stalno nešto o drugima, ona nešto vodi računa, kada se opusti toliko, ona se uzbudi i to zvuči narcistički, a i jeste, uzbuđuje se još više i tada je spremna da uživa jer se oslobodila od te uloge da mora da brine o drugima i sada može da brine o sebi, da bude u tom seksualnom činu potpuno onako i duhom i bićem. To je za mene za ženu dobar seks kad se postigne taj moment. Marko? Slažim se, dobar seks je onaj u kojem oboje uživaju. To je dobar seks. Znači ono što vole u seksu, drugi partner im pruži i obostrano, znači asertivno. I kad se to poklopi, to je dobar seks. E sad, pošto je to isto proces, on posle stotog puta možda neće više biti dobar. Možda je dobar samo prvu noć, pa drugu noć. Ali verovatnije je da će biti bolji kako se više puta upražnjava, jel? Najčešće može biti. Možete se sa strancima imati odličan seks. Što ne poznajete da seks odličan. Zato što vidi, znaš kako, ja imam utisak, su žene ipak malo stidljivije i zatvorenije i da njima malo treba vremena. Žena je teže sa stranca imati dobar seks. Zaista je. Zato što ga nije odabrala dobro, nije dobro proučen. Zato što je on materijal za reprodukciju, iako žena to svesno ne misli, ali jeste materijal za reprodukciju. Tako da ne poznaje ga i onda sa strancem teško može da ima muškarcu. Muškarac u seks ulaže samo ejakulat i ništa više možda ode, a ženi ostaje sve drugo. Onda je njemu izbor lakše da napravi. Može i sa onim komu se i ne dopada previše ili da mu nije stalo. Zato što on malo ulaže i malo rizikuje. A žena, ako se desi trudnoća, znate i sami šta sve to podrazumeva. Naravno danas kada je sve teže ostati trudan, žena menja se fizički, menja se hormonalno, menja se psihološki, menja se seksualno. Njeni seksualni atributi postaju ružniji. Znači, ono goji se, si se. Zamislite muškarca koji postaje ružniji tokom njegove trudnoće. Zamislite koji bi bio šok za muškarca. Tako da ženama treba se osjećati sa njima i treba razumeti zašto se femkaju. Moraju, to je njihov biološki program. Da. Ne treba se ljutiti, ni to lično. Evo, super smo, baš smo taman sad onako se zahuktali, a ono moramo da završimo. Tako da pozvaću vas ja opet da nastavimo ovu priču o ljubavi i seksu i seksualnosti i savremenim medijima. Ivana Sinđić, defektolog i porodični terapeut, i Marko Braković, psihoterapeut, bili su sa nama u emisiji Ko o čemu na Ženskoj TV. Hvala što ste nas gledali. Šta na kraju ove emisije poručiti? Želimo vam dobar seks. Recimo, da, to si ti rekla.